iskreno imam respekt za svakoga ko na ovako zahtevnom tržištu pokušava da opstane i razvija se. Naročito kada znamo da još uvek postoji nelojalna konkurencija i činjenica da postoje oni koji su finansirani još uvek iz budžeta. Zaista opstati u ovako zahtevnom tržištu na tržištu radiostanica je više nego veliki uspeh. I moja želja da narednu sesiju RAB-a dočekamo sa jasnom situacijom koliko zapravo mi imamo medija u Srbiji i u tom smislu sa interesovanjem očekujemo podatke iz registra medija, očekujemo da će se u vrlo skorom vremenu pojaviti svi ti podaci sa tim novim softverom na sajtu Agencije za privredne registre. Već se mediji prijavljuju, ali kao i u drugim stvarima koje se događaju kod nas, obično svi čekaju poslednjih par nedelja da izvrši taj upis. Ja ovu priliku koristim da vas zamolim da taj upis učinite što pre i da na taj način svi mi imamo mnogo bolju i jasniju sliku u kakvom okruženju zapravo radimo i koliko radio i TV i štampanih medija imamo. I još jednom želim da vam se zahvalim na gostoprimstvu i da ovaj današnji susret u stvari postane nešto što bi bila i tradicija u budućnosti. Iz prostog razloga što mislim da uvijek postoji prvi put, evo ja sam prvi put danas ovde i mislim da ovakvu tradiciju treba nastaviti i u tom smislu nadam se da će sledeći put doći i pojačanje iz Ministarstva kulture i informisanja, da će doći koleginice i kolege koji imaju dodatno praktično iskustva zasnovano na višegodišnjem radu, koji će moći da odgovore na vaše pitanje i praktično vam pomognu da se još lakše izborite sa izazovima koje imate u sferi vašeg dnevnog poslovanja. Hvala vam još jednom. Hvala vam.